ovom videu ću da vam pokažem jedan recept za slane mafine koji se jako brzo pripremaju. Jednostavno i nije skupo, materijal je pristupačan, skoro svakoga ima u kući. Ovo je recept od moje sestre, ona pravi ove mafine i potrebno nam je 3 komada jaja. Evo vidjet ćete koliko ću brzo sada to sve da napravim. 3 komada jaja. Evo. Uzet ću viljušku, neću da mutim ništa drugo, nego ću mako malo da ih izmutim viljuškom. Eto tako. Dodat ću jedno 100 grama sira, koje sam već pripremila i ovako izmrvila. Jedna kaščica soli. Ja moram ovako da sačekam, evo ovako, jedna kaščica praška za pecivo. 2 čaše ulja, ovo mi je neka velika čaša, ja ću to manje. 1 čaša jogurta. 2 ćemo sve tako da izmešamo. I u ovu masu ću da stavim ovako 2 ovakve šoljice brašna. I sada ćemo to da izmutimo. Da sjedinimo masu. Evo, to je to. Vidite kako je brzo sve gotovo. Sada ćemo to da ostavimo da pripremimo dodatke. Evo ja sam iseckala neku kobasicu suvu koju sam imala. Vi možete neku koju vi imate u kući, bilo šta. Šta god ne mora, ali šta god može. Sitno, sitno iseckajte. Evo ja imam sada ovo suvo meso, u stvari kao neka slanina. I sada ću to samo sitno, sitno da iseckam. Evo, sada sam isekla ovu slaninu i to stavljam. Ovako, sitno. Evo, žuta paprika ide unutra. Sada ću uzeti ovu crvenu papriku. Također da iseckam. Sada crvenu, sitno seckanu papriku. Ovde. Možete da stavite šta god vi imate i šta god vi želite. Ja ću sada ovo da promešam. Dobro, ovako. I to ima da budu predivni, slani, mafini u kojima će da uživa cijela vaša porodica. A vi ćete sada da vidite kako se oni lepo i jednostavno prave i kako se lepo peku. Otprilike 20 minuta na 180 stepeni. Sipat ću ovako. I onda ću samo ovako. Čistom maramicom da prebrišem unutra. I sada ću ovako da uzimam ove mafine i stavljat ću unutra. Evo ovde. I evo prva tura je izašla, evo da vidite kako izgleda, sad ću da vam pokažem, pogledajte kako su divni, pravi, prelepi, slani, mafini. Eto, sada ću da ih izvadim da ih vidite, a
nastavljamo dalje drugu turu. Nastavljamo. Evo da vidimo kako se vade. Pogledajte kako su divno pečeni. Evo. Evo vidite. To su predivni mafini. Kada vam dođu gosti ili možete za svoje, evo ja pravim za nas, da jedemo. Znači 20 minuta na 180 stepeni. Jednostavno recept. Evo, i ovaj drugi pleh je gotov, sada ću da ih izvadim. Evo, pogledajte najljepše mafine na svetu, to je nešto nevjerovatno. Mislim, nož vam ne treba, oni su tako mekani. Evo ja ću sada da ovako uzmem da raspolovim jedan ili tako da ga otvorim, da vam pokažem kako izgleda unutra. Pogledajte, imate papriku, imate sve što treba. Još je vruće, ali su stvarno preukusni. Preukusni, eto.